Dobar dan, gospodine Nikola, moje poštovanje. Hvala da ste izvojili malo vremena za nas. Plašim se da imamo neke goruće teme. U bukvalnom smislu. Hvala vam na pozivu. Pozdravljam vas i vaše slušalce. Pa da, kako objašnjavate to? Zapravo sad već više mislim da niko nema ni tračak sumnje da ovi požari nisu spontani, da se nešto događa. Kako su vaše saznanje po tom pitanju? Ono što sam govorio svo ovo vreme, general Leonid Ivašov pre 2-3 godine javno izjavio, svi mediji su to preneli. Sjedinjene Američke Države imaju oružje s kojom mogu da sprže svaku zemlju na svetu. To je činjenica. Niko to nije osporio sa njegovom fotografijom, ta vest je obišla ceo svet. Evo vam dokaz. U Grčkoj se nalazi NATO baza. Imaju na desetine helikoptera. Nijedan nije uzleteo da bi pomogao grčkom narodu da gase požar, da spasavaju kuće i život. Nijedan. Helikopteri su došli iz Poljske, Švajcarske, Srbije da im pomognu. Nijedan američki helikopter nije uzleteo. Znači, sebi su na čelo ispisali ko je zločinac, ko podmeće požare po svetu. To samo, da ne kažem, naivni, neupućeni ili idioti ne mogu da shvate. Sam bio jasni. Da, apsolutno ste bili jasni, ali da budem iskren, bez obzira što govori Grčka, naravno, žao nam je komšijska i prijateljska zemlja, ali moram da priznam da mene više plaši to što mi u 10 sati uveče, svako veče imamo već nekoliko večeri unazad, imamo neprijatan miris koji dolazi, kažu, iz Vinče. Jeste. Vinče i dalje gori. Vinče i dalje gori. Da, Vinče generalno se nikad, kažu upućeni, da se ona nikad nije ni gasila, nego samo po potrebi malo pojačaju ili smanje. Ali ono što je meni zanimljivo, kako to da dim zna da baš u 10 sati uveče treba da krene na Beograd? To mi je onako jasno. Zbog namere, zbog naloga da se u 22 časa raspiruju požari. Ne samo u Grčkoj, nego u Srbiji, da ne pričam, i Turskoj i u drugim zemljama. Italiji takođe. Amerika se obračunava sa zemljama koje ne iskazuju poslušnost. Bez rezervnu poslušnost. A o nama da ne govorim, mi smo na spisku za državu i za narod koji treba da nestane još od 1439. godine, kada je jedini naš patrijarh odbio da potpiše primat papi. Pazite, ruski patrijarh kad se vratio i podneo raport knezu Vladimiru, velikom knezu Rusije, i ovaj kad je čuo da je samo naš patrijarh odbio da potpiše primat papi, svom patrijarhu je odsekao glavu. Izdaje se ne prašta. To nam Vatikan nikad nije oprostio. Milione žrtava smo od tada podneli zbog odmazde Vatikana. Da ne pričam, nikad nam Vatikan nije, ili zapadni svet nije pomogao kad smo mi bili brana za osvajanje Evrope otomanskom imperijom sa vojskom. Mi smo krvarili 400 godina, mi smo vodili 400-godišnji rat. To nije bila okupacija, to je bio 400-godišnji rat. Turci su držali samo ušantene gradove i palanke, jedan put mesečno izlazili sa jakom vojskom da skupljaju harač i danak u krvi. Van toga niko od njih nije smeo da izađe van tih šančeva, jer bi izgubio glavu, mi smo i čekali napolju. Odakle hajduci? To je bio nepokoreni srpski narod. I mi smo to u krvi platili, tu svoju slobodu, svoje pravoslavlje, svoju samostalnost. Da nam ne bi ovi jeretici bili gazde čak i u veri. Pobogu ljudi, informišite se.
nemojte mi verovati ni jednu jedinu reč. Proverite sve, sve se može naći u knjigama, na internetu, od ove izjave generala Leonida Ivašova do video snimaka podmetanja požara preko dronova. Molim vas, pogledajte, to se ne može montirati, to ne može se napraviti crtani film od toga. Oni to rade. Mi smo u ratu. Shvatite to. Nas ubijaju. Nad nama se sprovodi genocid. Zapamtite. Broj žrtava tog genocida će biti dvostruko veći nego u Jasenovcu. Pobogu ljudi. 2 godine ovaj umobolnik na čelu Srbije nas ubija. Lekarska komora, lekarska takozvana elita nas je izdala. Izdala. Pandemije nema, ljudi. Shvatite. Nema. Ni jedan jedini podatak o broju smrtnosti u dnevnim izveštajima nije tačan. Jer ni jedna jedina obdukcija nije izvršena. Pa to još i srednjoškolci, a ne studenti medicine znaju da se ne može utvrditi dijagnoza bez obdukcije. Koga oni više lažu? Vakcine su genetski modifikovane. Oni nama menjaju genetski kod. Alo, ljudi! U našoj zemlji su zakonom zabranjeni genetski modifikovani organizmi. A ljude genetski modifikuju. O čemu mi onda pričamo? I stalno hoće da uvedu sukob između građana, vakcinisanih i nevakcinisanih. Pogledajte, ti koji su primili vakcinu, kao da su je primili u glavu. Oni napadaju, nasrću na ove koji ne nose niti maske, niti žele da prime vakcinu. Vakcinisanje je eutanazija. Dobrovoljno pristajanje na vakcinu je odloženo samoubistvo. To su činjenice. Jeste čuli izjavu onog doktora Srđe Jankovića iz kriznog štaba? Ste čuli? Ja sam ga svojim očima i gledao i slušao. Rekao je ovo, citiram, povećan je broj smrtnosti posle vakcinisanja zbog nepridržavanja mera. Ljudi, pa evo misle smo mi idioti. A dobro, ali većina izgleda... Nije dobro. Stop, nije dobro. Zato se mora odgovarati. Oni ubijaju ljude. Svesno i to priznaju u svojoj gluposti i takvim izjavama. Od septembra, kada počnemo da umiremo kao muve, zbog toga i grade COVID bolnice. Molim vas, zbog toga grade COVID bolnice. Umirat ćemo kao muve. A ona će reći, to je novi soj došao. Mi se ne pridržavamo mera. Dosta više, ne trebaju nam maske, ne trebaju nam vakcine. Pohapsite krizni štab, alo, i nema više pandemije. Jesmo mi idioti da se prema nama tako ponašaju. Onaj umobolnik nas se uhapsio, ljudi, uhapsio 2,5 mjeseca. Niko nije smeo da izađe van kući. I onda rekao, penzioneri mogu od 4 sata ujutro da izađu napun. Pa ono je zločin bez presedana. I onda kažu, ostani miran kada o tome govoriš. Ne mogu. Ne mogu. Gledam kako nam ljude ubijaju pred našim očima. Ne mogu da ih zaustavim. Ne mogu da zaustavim taj genocid. Niti da ih upozorim, da se osveste. Da kažu, marš. I da se brane svim raspoloživim sredstvima. Ali svim raspoloživim sredstvima. Shvatite, mi smo okupirani. Okupator sedi u sred Beograda u ministarstvu odbrane. Ceo sprat zauze. Mi smo izdani od ove namesničke vlade. Nad nama se sprovodi genocid. Svi su nas izdali. Alo, svi. Vlada, Akademija nauka, crkva, lekarska komora, advokatska komora, svi su nas izdali. Prosvetni radnici, pobogu ljudi, oni mogu da reše da odbiju naređenje da se nad decom vrši takav zločin sutra od 1. septembra. Jer vi čujete šta ovaj doktor Šekler traži? On traži uvođenje nacizma. Alo, nacizma.
Sutra ćemo se deliti sa žutim trakama na kojima će pisati vakcinisani i nevakcinisani. Pobog, on to traži da se nad decom sprovodi. Pa šta bi njemu trebalo da se uradi? Ne postoji takva kazna u Ustavu. Pazite, fašizam je već uveden u Srbiju. Fašizam je model društvenog uređenja. A nacizam je ideologija koja se sada uvodi. Sada se uvodi nacizam. Dele se građani na vakcinisane i nevakcinisane. Kidišu nam i na decu. Ljudi, pa ako dozvolite da vam decu ubiju, ubite se i vi. Ne treba da živite. Stvarno vam to kažem. Ne mogu drugačije da vam odgovorim. Ja moram nešto da vas pitam. Te kad ste spomenuli ovog gospodina Šekljera. Pa zar on nije veterinar? Tim gore. On nas posmatra kao stoku. A tega, da li smo došli do toga da jednostavno nas marveni lekar leči? Da on daje bilo kakve predloge terapije, humane terapije. Pazite, to je prošle godine i ove godine je ozbiljno kršen lekarski kodeks, etika i tako dalje. Ali ovo sada što se radi, da mi slušamo veterinara koji će da određuje terapiju za ljude, pa to stvarno smisla nema. Verovatno nas ta ekipa smatra za stoku, to je nekako mi je najlogičnija stvar, ja ne vidim drugo rešenje. Potpuno ste u pravu, ali taj čovjek se zalaže za uvođenje nacizma u Srbiju. Alo, nacizma! Pa šta on čovjek bavi se ovcama, da oni gure u tor, šta on drugo zna? Mislim, neozbiljno je, gledajte, gospodin Nikola, apsolutno je neozbiljno slušati da mi veterinar soli pamet o medicini, pa slušamo o tome, neću, pazite, to je, ja smatram to za jedan vodvilj, ja to ne smatram za ozbiljnu stvar, naopako, zar mi nemamo lekara humane medicine, nego treba da nam dolaze marveni doktori da nam ovaj, kako se zove, sole pamet. Ozbiljne su posljedice njegovog rada, njegovog zalaganja, njegovih izjava. Samo nenormalan čovjek može da prihvati da mu veterinar određuje terapiju. Mislim, ko veruje u to, pa dobro, pa neka, šta drugo da kažem. Mislim, ne. Onda je prihvatio da je konj. Pa kogod posluša tog idiota, tako moram da kažem. Pa ne, normalno, pa čekajte, ako vi slušate veterinara koji će vama da određuje terapiju, pa šta ste onda, mislim, oca, šta drugo, nema tu. I on tvrdi, deca koje su vakcinisanja mogu da idu u školu, a ona koja ne, oni će da pohađaju školu online, a ova druga doktorka kaže svake nedelje će im raditi one testove sa onim brisom koji guraju do očiju u nosnu duplju. A možete taj isti materijal uzeti iz pljuvačke, da vam dete pljune u ruku. A dobro, ali to je sad ne samo da može, nego je pitanje uopšte svrsishodnosti tog testa. Tu su sad neka druga pitanja. Molim vas, sam autor tog testa je rekao da niti je napravljen za ustanovljavanje zaraze od tog virusa, niti je tačan. Pa zar nije dokazano da je Coca-Cola bila pozitivna, koza bila životinja, koza, to možete pitati Šeklera, on je veterinar, koza je bila pozitivna sa tim testom i plod papaje. Molim vas. A dobro, znači sad treba nam... Znači dokazan, test je dokazan da je netačan. 98% testova je neispravno, netačno. Što nam onda guraju nos do očiju? Kažu, oni upućeni hemičari u tom brisu namazane ili prošao je kroz etilen oksid koji izaziva rak. Oni nas inficiraju sa hemijskim sredstvom koji izaziva rak. Zato nam guraju nozdrve do očiju umjesto da uzmu iz pljuvačke. Pa ljudi, nad nama se sprovodi genocid. Nas ubijaju. Trebali, pa vidit ćete u septembru kada malo zahladi, kada prva prehlada počne da kosi ljude kao smrt kosom. Tako će biti. Ja vam to govorim, ja upozoravam. Ja vrištim. No, možda ima tu Božije promisli. Oni najgluplji, oni najstariji koji veruju tim idiotima, tim zločincima, otići će Bogu na ispovest.
ono malo što ostane, valjda će se moći odupreti ovim zločincima i proterati okupatora i pohapsiti ovaj izdajnik. Sada sam ja 52 puta do sada od 11. godine izlazio pred skupštinu, predsjedništvo, vladu, generalštab, tražio od vojske i policije da brane ustav, da zaustave izdaju, da stanu na stranu naroda. I tražio sam da se uhapsi i predsjednik Srbije i vlada i generalštab zbog izdaje naroda i države. Pa zašto ih narod plaća, pobogu? Ne da se šepure uniformi, nego da vrše ustavne dužnosti. Izbora nema od 2004. godine. Ulična banda je dovedena od strane okupatora i opstaje uz njihovu pomoć. Nema izbora. Pogledajte ovu raspravu, ove razgovore između vlade i takozvane lažne opozicije. Svi traže demokratske, slobodne, poštene, fair, izborne uslove. Jer neko pomenuo ustav. Alo, ustav. Pa ustav u članu 2 i 3 piše. Suverenost potiče od naroda, od građana. Građani imaju pravo da slobodno i neposredno biraju svoje predstavnike. Jer neko birao ove sponzoruše, ove javne ženske, kako bih drugačije nazvao. Skupština je pretvorena u javnu kuću. Niko ih nije birao. A oni traže da se to ponovi, samo sa drugih pozicija. Sad hoće takozvana ta banda koja je izvisila na prošlom državnom udaru, hoće da se vrati u skupštinu. Kao da ih nismo upoznali. Ja moram da vas pitam nešto što je, zapravo smo nekako to skrenuli sa teme. Stižu nam alarmantne vesti da nam i Tara gori, da je Pančićeva Morika najveća površina sa Pančićevom Morikom da je u plamenu. Već dok ovo govorimo, moguće je da je dobar deo tih stabala izgoreo. Sve vrednosti srpskog naroda su na udaru. Sve. I to neće se završiti sa Pančićevim omorikama i vrhom kopovnika. Nastavit će se dalje. Dalje, strašna je stvar, dobijamo informacije iz cijele Srbije da reke presušuju, da neka jezera se namerno ispumpavaju više nego što je to onaj neki motiv. Vrućina je velika. Ali nije to vrućina. Molim vas, mi smo prodali naše izvorište i ona se eksploatišu prekomerno, tako da se ne može obnoviti to podzemno blago, to blago budućnost. Znači, prirodna blaga su po ustavu naše vlasništvo, ne mogu se prodati. A mi prodajemo sve. I sad još spremamo, maltene sa pogatom i solju ćemo dočekati Rio Tinto. Ljudi, ako oni uđu u Srbiju, mi smo gotovi. Gotovi kao narod, kao država, kao zemlja, kao priroda. Gotovo. Shvatite to. Uzmite sve, molim vas, na ustanak. Morate odbraniti svoje živote, svoje ognjišta, svoju budućnost za decu. Gde ćete otići u majčinu sutra kad vam naprave mesečni pejsaž, kad vam zagade sve vodotokove, od Jadra do Đerdapskog jezera i Crnog mora. Sve će to biti crveno. Ja ne znam šta još da vam kažem više. Ja tamo dostanujem, izvinite, sumnjam da bi neko izašao sa tog prostora ako bi došao sa tom namerom. Još bi nešto, dozvolite mi samo. I krizni štab, i vladu, i ovog umobolnika. Zar oni zaista misle da će im narod to oprostiti? Ne samo njima. I generalštabu, policiji, policijskom kadru. I posljednje upozorenje. Padne li jedna žrtva na strani naroda, vojska i policija postaju legitimne mete. Da li ste me razumeli? Legitimne mete. Jedna žrtva samo da padne u tom obračunu sa belosvetskim zločincima koji su došli da nas uništavaju. Jedna žrtva. Pamet u glavu. Ponovio bih ono šta su građani Srbije radili na prednjacima 1881. godine.
Kad su izdali narod, potpisali kapitulaciju u Austro-Ugarskoj, narod ih je na ulici motkama umlaćivo, kao besne pse. U Timočkoj krajini nabijali su ih na kolac i vrteli na ražnju. Alo, danas smo došli do te situacije. Tako će proći. Ovo se više ne može trpeti. Svaki dan, ako upalite slučajno televizor, kljuhaju vas sa lažima. Ispiraju vam mozak. Drže vas u strahu od lažne pandemije. Prave vas budalama. Decu vam zlostavljaju. Molim vas, ja kad bi udario čvrgu nekom detetu sa roditeljima koji se šeta, ja mislim da bi mi oči izvadili. A oni dozvoljavaju da im zločinci to isto dete maltretiraju, muče, ugrožavaju zdravstveno životno, mirno. Pa ljudi, probudite se. Dolazi 1. septembar, to će biti dan obračuna. Decu vam nećemo dati. I pozivam posljednji put prosvetne radnike. Ili se opametite i stranite na stranu svojih učenika, svoje dece, ili ste imati posla sa roditeljima. Pazite, tu više nema opravdanja. Ugrozio si mi dete. Nema više opravdanja. Zapamtite. Ako je to možda posljednji apel da se urazumite, pa sjetite se svojih predaka koji su se vraćali u red za streljanje sa svojom decom. Nisu teli da ih ostave. A vi sad mirno posmatrate kako vašu decu kojima godinama predajete, kako ih ubijaju, muč, zostavljaju. Pa zaista bi vas trebalo motkama najuriti škola. A onaj direktor koji sprovede tu naredbu kriznog štaba, ja ne garantujem za njega. Gospodin Nikola, sudeći po onome šta se piše preko interneta, kako su roditelji ogorčeni. Samo jedna sitnica koja je jako bitna. Slušam. To je, nema, gledajte, nema naredbe. To niko neće dobiti pažnju. Oni samo daju preporuke i onda oni snažnu preporuku. Snažnu preporuku. I ovi prihvataju tu preporuku kao da je to Sveto pismo. To je problem. Problem je što neki aparatnik u školi, evo na fakultetu, jednostavno tu preporuku prihvati kao da je to Sveto pismo i tera učenike da se vakcinišu. To je problem. Sako će proći. Ja vam opet kažem, niko od njih, mi smo imali jednu emisiju, to se Evropi radi, niko od njih nema srca da stavi potpis, ajde, neka ministar prosvete stavi potpis i neka naredi da mora djeca se vakcinišu. Neka to uradi ministar zdravlja. I oni su svjesni da su potpisali sebi vrlo ružnu sudbu. Pre ili kasnije što vi kažete, neko će ih umlatiti. Ali niko neće. Nego onda se vadi i daju se, kako ste rekli, snažnu preporuku, to se preporučuje, puštaju marvene lekare da nam stole pameti, da nam molim, da nas to ne uče kako ćemo ljudi da lečimo itd. Prave nas na volove. Molim vas, pre neki dan sretnem svog jednog profesora, prijatelja, pitan ga kako je, kaže, imam kilu, moram da nosim pojas, pa kažem, što se ne operišeš? Neće da me prime zato što nisam vakcinisan. Alo, o kakvom zdravstvu pričamo? O kakvoj lekarskoj etici pričamo? Bolesni ljudi kojima je potrebna hirurška i zdravstvena pomoć ne primaju se u bolnicu jer nisu vakcinisan. Pa to je zločin. Tražio sam njega da ode nazad u bolnicu, da to traži napismeno, da suta tog direktora izvedemo na sud, kao zločinca. Nema drugog epiteta, on je to. Odbija da pruži čoveku hirušku pomoć. Profesoru univerziteta, molim vas, kako ih nije sramota? Pa zar zaista misli da će im to narod oprostiti? Da neće nikad tak pred narodom narod sudi? Ne bih volio da budemo u njihovoj koži, najiskrenije kažem. Jer se ovo ne može na miran način zaustaviti, niti rešiti. Ne može, isključeno. Pašće krv.
ja predlažem jedino moguće mirno rešenje. Jedino moguće. A to je da vojska i policija izvrše ustavnu dužnost i pohapsi sve ove izdajnike, a okupatora protera. Zato ih narod plaća. Ne bude li to tako urađeno i ne bude li vojska i policija to uradila, bit će krvi do kolena. Ne slutim, to vidim da se priprema. A ja pokušam da sprečim. Ja pokušam da sprečim, jer ovo što ja predlažem od 11. godine 52 puta pred institucijama države je jedino moguće mirno rešenje. A imamo rešenje i za dan posle i za rešenje pitanja Kosova i Metohije. Sve smo javno izneli. Niko do sada od 11. godine nije osporio ni predlog, ni ta rešenja. Nego biramo polusvet, sponzoruše, kurve! Šta drugo da kažem za te, da ne kažem, zaista mi je preko glave svega. Trebali ste da ih vidite koji izlazi iz skupštine posle održane sednice. Prošle godine sam 22 večeri bio svaki dan pred skupštinom, na stepenicama skupštine. To je bilo da on se povraća od tih sponzoruša. Pa na ulici ispod mosta kad bi ih vidjeli, znali biste im profesiju. Piše im na čelu. Oni izabrani za narodne poslanice. Gospodine Nikola, ako je ovo narod koji pušta da ga leči veterinar, onda bolje nije ni zaslužio. Ne znam zašto se vi zgražavate oko toga. Ne, nemojte, nije narod to zaslužio, nego narod drže u poslušnosti strahom u biskom radnog mesta. Ne, dozvolite, zašto se pričamo o tome, opet ponavljam treći ili peti, deseti put večeras, zašto mi dozvoljavamo da jednostavno nama terapiju određuje veterinar, meni je to prosto neshvatljivo i narod to sluša i imate ljude koji njemu veruju. Čekajte, to je čovjek koji možda pojede svog pacijenta, o čemu pričamo? Mislim, dajte, i onda se čudimo što, kako vi kažete, takvi su nam poslanici, pa mislim realno sami dopuštamo takve stvari. To je prosto meni vrlo logično što nam se događa. Dozvolili smo, nažalost, dozvolili smo. Ali kažem, nama vladaju strahom, gubitkom radnog mesta, gubitkom prinadležnosti da decu prehrane. To je stravična ucena. Izgubit ćete radno mesto, nećete sutra imati čime decu da nakranite. I oni sve više saginju glavu, umjesto se usprave, motike u šake da im sve po meni, po spisku. I nema drugi. Ja bih tako volio da nisam u pravu. Žudim zatim da mi neko kaže, Nikola, nisi u pravu. Ima bolje rešenje, mirnije. Kako god, nema. Pazite, 10 godina ponavljati jednu te istu priču, dokazivati argumentima da ste u pravu i da vas niko, da vam niko tak i ne odgovori. Ne da prihvati predlog, nego ne odgovori. A niko nije ni izneo bolji predlog. Svi hoće demokratske, slobodne, fair, poštene izbore, ja to neću. Ja hoću po Ustavu. Ja hoću ono što piše u Ustavu nad kojim se taj umobolnik zakleo. On je dužan da poštuje Ustav. Alo, on je još uvijek predsjednik te ulične bande. A u Ustavu piše da predsjednik ne može vršiti nijednu drugu funkciju. Niko ništa ne govori, klanjaju mu se, to je već degutantno pričati o tome, gadi mi se. Pravi predstavu kao bolestan čovjek svaki put pred televizijskim kamerama, on jeste bolestan, on je psihijatrijski slučaj. Njemu treba naučiti ludačku košulju i izvesti ga u psihijatrijsku ustanu na lečenje. Pazite, ja to govorim potpuno ozbiljno, sa najhumanijom namerom. Njemu se mora pomoći. Njemu medicina mora pružiti pomoć. On je bolestan čovjek. Naš narod to kaže umobolni. On je psihijatrijski bolesnik. Gde je tu medicina? Što mu ne pomognu? To je pitanje. I onda ste zatvorili usta celom svetu. Narod ima pravo i obavezu
da umno obolelog predsjednika smesti na lečenje. A ne da preko njega Zapad ostvaruje svoje podle namere na uništavanju i Srbije kao države i naroda, srpskog naroda kao naroda. Pa šta mislite kad bi Srbija nekim slučajem imala atomsko oružje? Pa ceo svet bi skočio, smestite bolesnika u psihijatrijsku ustanovu, nemojte slučajno da stisne crveno dugme, svi ćemo nadrljati. Cela Evropa. A ovako dok on vlada samo sa nama, oni seire. Uživaju. Srpski narod je dobio bolesnika na čelu države i oni se raduju što taj bolesnik izvršava sve njihove naloge. Američki stručnjaci kažu, oni bratu teški, 22 milijarde. Samo njih dvojice. A gde je ta kamarila oko njih? Pa to, pljačka Srbije i srpskog naroda je nezamisliva, ne neprocenjiva, nego nezamisliva. To ćemo tek da otkrijemo kad ih pohapsimo. Pa kad ih stavimo pred Narodni sud, gde su pare, koliko ste... Pa to je u Kini najgledanija emisija. Politički rukovodioci pred Narodnim sudom plaču i pričaju koliko su pokrali, gde su stavili te pare, koji ne pomagao, odaju saočis. Najgledanija emisija. Kakve farme, zadruge, reality program. Takvu emisiju ću sutra da uvedem u Srbiju. Dva međunarodna duga bi Srbija vratila samo od zaplenjenih, opljačkanih para koje su nam izneli. Ova plavuša ministarka kaže, sve što sam zaradila u životu, zaradila sam pošteno, jel da? Dok je čistila ribu, ne znam samo koju, u Tuzli, a kupila sinu ili čerki stan u Londonu, u centru Londona, za 1,5 milijuna funti. Jer to čišćena ribe ili funkcije ministarke? Pa daj, da bi već zaista ogavno pričati o modelima njihove pljačke. Onaj most preko Ade, ovaj koji sad hoće ponovo da uđe u Skupštinu, platio je dvostruko. Dvostruko je platio. Kilometar našeg autoputa košta 3 puta više nego bilo gde na zapadu. Gospodja ministarka se ugradila. Pa to mislim zaista više ne znam šta da kažem. Evo, idem, ja sam vernik, idem u crkvu, upoznao sam jednu ženu koja peva u horu, isto je laborant, ja kažem, pa ja sam laborant tamo medicinski, kad ja sam hemijski, ispitujem kvalitet asfalt i meni sine. Istina, na koji način se krade. Videli ste fotografije mjesec dana posle polaganja posljednjeg sloja na autoputu Veliki Miloš, Miloš Veliki, ovaj kako asfalt ispuca. Krade se na katranu. Ne stavlja se ona količina katrana koja bi povezala sljunak, odnosno tucani kamen. I naravno, čim se suši, malo temperatura stegne, stvaraju se pukotine, posle udarne rupe, točak da odvalite zbog krađe. Zato što se gospođa ministarka ugradila u cenu kilometra autoputa. Naravno, na uštrb katrana, na uštrb krađe materijala od koga se pravi asfalt. Dajte ljudi, osvestite se ako Boga znate. Ne mene radi, ja nisam član jedne političke stranke. Ne borim se za vlast, niti gradim karijeru, meni to ne treba. Vaša deta su mlađa od moji odrasli ljudi. Dajte, pogledajte svoju decu u oči. Pa ili se probudite ili kažete, idemo svi, bez traga. Ne znam šta bih više mogao da kažem. Zaista, umoran sam od toga. Gadi mi se sve ovo okruženje koje sve to zna, svi to znaju i čute. Ne mora druge nego poslušati naše stare. Da. Ali, možda, da tako završimo, imamo goruće teme. Možda još čovjek nije dogovorilo od onokrata, ali ja se plašim da smo vrlo blizu toga. Ma i prsti su nam počeli goreti, ne samo nokti.
i prst. Hvala. Moramo se odbraniti, probuditi i odbraniti. Nema nam drugih. Hvala vam puno, gospodine Nikola. Bilo mi zadovoljstvo kao i svaki put razgovarati sa vama. Hvala vama. Počastvovan sam vašim pozivom. Pozdravljam i vas i vaše slušalce. I još jedan put molim vas, proverite svaku moju reč i nemojte mi zameriti. Van sebe sam zbog svih tih saznanja koje vidim šta vam rade, šta nam rade i niko ništa da nešto preduzme. Dajte svi zajedno da izvršimo pritisak na vojsku i policiju da vrše svoje ustavne dužnosti. A da nisam u pravu, ja ne bi bio na slobodi. Ja branim ustav, alo, ja branim ustav. Ja pozivam vojsku i policiju da brane ustav. Ne da se bave kriminalnim delatnostima. I zapamtite, to nije puč, to nije prevrat. Ko to pomene, on laže. To je odbrana ustava. Ja sam dokaz, živi dokaz, da je moj predlog poziv na prevrat ili puč, ja bi bio u zatvoru. Ja branim ustav, ljudi, shvatite. Predsjednik nam se zakleo nad njim. Pobogu, izvinite još jedan put. Hvala vam najljepše. Hvala puno, gospodine Nikola.